Pirotska javnost, gospodin Lazareviću, dugo nije znala za preduzeće i kompaniju SNDV Drilling. I onda kada se pojavila na Ucida i kupila hotel, baš onako bila velika znatiželja ko je Stanimir Stiv Lazarević, čovjek naše gore list, otisnuo se u daleke zemlje, napravio veliki posao, vratio se i kupio hotel. Evo, odmah da vas pitam na početku, uz naravno čestitke i želje da uspješno radite, šta je to što vas je pokrenulo, iniciralo da kupite jednu veliku zgradu kao što je Hotel Pirot? Što se prvo tiče hotela i to, jel, mi smo mnogo razgovarali, razmišljavali o tome. Prvo i prvo, on je u centar, jel, u centar Pirota i onda žalosno se vidi ona zgrada propada na prvo mjesto. Onda smo razmišljali mnogo o tome šta da uradim i onda smo rekli ako možemo da ga uzmemo, jel, da uložimo pare, što se tiče, jes, to je velika investicija kad gledaš ti, on je košta negdje 114 miliona dinara, to je preko milion evra. E sada, što se ono kaže, mi smo se uvatili smo bika za rogove. Nikad se nisam bavio ugostiteljstvom ili to u životu, uvijek sam radio rudarstvo. To je velika razlika. E sad vidjet ćemo šta će da uradimo. Mi nameravamo, kažemo, jel, ove godine sada treba da uzmemo arhitekta i da on to pregleda, da vidimo onda šta oni razmišlja, da misle o to, da nam dadnu njihove opcije. Ideje. Ideje i to, onda treba da uzmemo projektanta isto sa strane, koliko će to onda da uradimo, šta može da izmenimo za budućnost i to, da vidimo da taj hotel ako ga uradimo, da on treba da ima funkciju najmanje 50 godina, da se ne menja ništa, nego samo da se, kažemo, savršava, čisti, sređuje i treba nam to najmanje, ja mislim, tu negde do februar mjesec iduće godine da to uradimo i onda će da tražimo kontraktora, nekog ko će da izvede taj posao. Namera nam je negde oko 2 godine. Mi mislimo da treba nam oko 2 godine, znači 2013. 2014. godine, da to nekako privedemo kraju i da se hotel otvori. Da li ste pravili računicu koliko bi trebalo još investirati u obnovu i reparaciju objekta koji dugo nije radio? Figura, ne znam, ali Boga mi, koštat će mnogo. U milionima. Možda čak i do 3 miliona, ne znam, ne mogu, ne možda se odlučimo, ne znamo, trebamo prvo, kažemo, projektant i da oni izidju i, kažemo, arhitekta, da otprilike nam kažu, otprilike koliko će to da košta. Isto. Govorite u evrima, je li tako? Pa u evri, nema, u, ovo 3 miliona dinara kad bilo dinarje, ali ja mislim tu ne ide. Gore, dole, ali sigurno oko 3 miliona evra sigurno će koštati. S obzirom da se radi o velikoj investiciji, da li imate banke koje će vas pratiti? Pa, vidjet ćemo. Ja mislim da ima, je. Je. Ima. Da li ste obišli hotel? Da li ste ulazili unutra sada? O, je. Izgleda kao da si bombe baca unutra. Voda nema, struja nema. I mnogo je, kažemo, mnoge sobe su uništene totalno. Fliptovi ne rade, to je sve. Ogromna investicija i treba da se uradi veliki posao, treba se uradi. Hotel je jedna ogromna zgrada. Da li vi očekujete da će kapaciteti kada budete napravili hotel evropskog ranga, evropskog tipa, biti popunjen? Kakva su tu vaše očekivanja? Pa za sad ne znamo, naprimjer. Mi se nadamo za 4-5 godine ekonomija će pokrenuti, bit će, ja mislim, daleko bolje nego sada, ali i 70% kažemo kapaciteta da bude 50, to nije u pitanju. U pitanju je, mi ćemo da uz hotela ćemo napravimo neke druge delatnosti, to će da budu kafići, kažemo pizzerije, poslaćarnice i dobri restorani. Da li to znači da ipak na neki način prenosite iskustva iz sveta u kojem ste živjeli do sada? Pa da, jes. Kad kažemo putuješ u svetu, sad hoteli su drugčije napravili, nisu, kažemo, samo evo za prenoćište, nego su sad hoteli napravili čitavi kompleksi, i supermarket, i prodavnice, to su posjećarnice, veliki vrhunski restorani, i sve pizzerije i to. Znači, hoteli više se nisu samo napravljeni za prenoćište, nego čitav, oni nose kompleks sa sobom.
E sad, na to mi najviše gemulemo. Pored hotela vi ste kupili samim tim još neke nekretnine. O čemu se tu radi i kakvi su tu planovi? Spominje se neko poljoprivredno zemljište, žičare. To je gore na planarski dom, jel? To za sada će samo da stoji... Mirovati. Mirovati. Da, ja sam išao preključio, to su ovi geometri izišli gore i obeležili su i na novo skijalište, tačno ga preseče pola, ali to će, sednemo sa ovo sportsko društvo, će razgovaramo, neka to koriste, jel, nećemo mi njima da zabranimo nikada. To je uslugu grada i to i neka se nastavlja. Znači, doći ćemo do nekog razumenja, kažemo, pošto oko hotela, onaj parking, jedno drugo, ono zelenilo, tu će nešto da uradimo, zajednički jezik će da nađemo i bit će za svi dobro, ja mislim. Da li to znači da ste spremni na jednu korektnu saradnju sa lokalnom samoupravom? Uvek. To mora uvek da se radi. Uvek razumevanje mora da bude između nas i njih i to. Tako kažemo i kad počnemo zapošljavamo novi ljudi i to sve. Uvek biznisi i opštine, jel? Uvek mora da rade zajedno. Da se ovaj grad gradi i onda da sve pokreće. Industrija, zapošljavanje, proizvodnje, jedno drugo, to mora veliko, kažemo, sarađive, mora da bude između preduzeća i opštine. To uvek mora da se radi. Bez toga nema ništa. Da li ste imali priliku da razgovarate sa gradonačelnikom? Na kratko vreme, jes. Da li ste zadovoljni razgovorom? Je. Sarađivat ćemo u budućnosti. Ima tu mnoge neke poslove koje možemo za opštinu da uradimo, evo, kao tople vode i za bazeni i za nešto drugo, vidjet ćemo budućnost. Pošto mi mislimo i ovde da uradimo nešto da, kao hotel, da dobija energiju iz zemlje. Eto, tu će dovedemo jednu veliku mašinu da izbušimo, jel? I onda šta će da uradimo? Ako nađemo tople vode dole, onda će čitav hotel da se grije prirodno. Znači, već se razmišlja o nekim alternativnim energijama, jel tako? Da, pa to je budućnost. Sve je danas budućnost. I za kraj, gospodinu Lazareviću, samo da kažemo i to, da li je vaše potpuno opredeljenje da se u Srbiju vratite ili ste se potpuno vratili i da li su vaši planovi isključivo vezani za Srbiju? Na tome, kao Srbija, ja sam uvek, ovde ću ostaviti možda moje stare kosti. Jel? Pošto tu sam rođen, tu možda i umrem i sve. Ja se uvek volim Srbiju. Nema to. A biznisi mogu da idem po svetu, to nikad nisam se odlučio samo u Srbiju. Ja možda sa mašinama odem u Afriku, možda u Aziju, možda u bivšim sovjetskim republikama. To nije problem danas. Uopšte po svetu idem da radim sa mašinama i to. Rudarstvo, ono neograničeno je i nema granice. Ali je vaše sedište ovde u Srbiji, odnosno da. U Pirotu? O, da. Tu mi je potomstvo.